retko kada mogu da prenesem svoje osjećanje i da vam objasnim kako je to kada izađete pred sve te ljude koji vas voli i koji vas podržavaju i pevaju svaku pesmu. Zaista je to nevjerovatno i kada pomislim kako sam krenula i kako je sve to počelo, gde sam danas, uvek me obuzmu te neke emocije koje su nekako normalne.